Mala, ja som Kiza. Znal som ti čalek, ten nisam znal da ima tako lijepu čerku. Fuck you very much. Ko je Mala? Znaš, bre, ona mala skrobonjina, samo naglo išđigdjela. E, a kako se zoveš? Pandoš, to je živo dana što su gubili. Je li imam čerku? Da, Nataš. Prošlo je već skoro godinu dana, jel? Šok mi se čini da je kupatilo. Da se brijem. A svi su na njega zaboravili. Ko da nikad nije ni postojao. Tata! Tvoj otac je završio onako kako je završio zato što je sam tako hteo. A na nas dve nije nikad ni pomislio. Mogla mi malo mi objasniš neke stvari? Ti znaš da mi je tato ubijen? Bio je Pando. Imam njegov notis ovde. Idem redom, pa kog zakoči. Čekate meta. Zove mi Vladan. Nataša Skrobonja. Čerka pokojnog komandira. To što je na čerka? Pa ona je klinka, čovječe. Klinka, ne klinka. Ima se pronađe do ujutru i da se to odmah zaustavi. Učenica Nataša Skrobonja pati od adolescenske kleptomanije uzrokovane reakcijom na emotivni gubitak. Ti si taj. Izgledaš kao neko ko može da me voli najviše. Zakačila si se za nose? Pa treba će ti mnogo zajebaniji frajer od njega, znaš, da te spasi. Jel ti jasno? Ne! Mala šeta gradom ko kašikara bez osigurača. Mala sve u pičku matru, vidi koje je vreme. Onda se više ništa neće promijeniti ni izborima ni bilo kako. Sad je ili. Ja li smeteru, mamu ti jebe, moju devojčicu udaraš, a? Zaboravi je i paljba. Ubit ću te, pisat ti mene, ubit ću te! Pitao se šta li je to u njenoj glavi, majko. Kume, u njenoj glavi je samo haos, ništa drugo. Ružno bi bilo da se taj haos prospe po ulici.